sve nam tako nestalo, sunce i kiša zajedno. Ovo ti pjesma! Ja minut sve mi onako lijepo, a onda opet po sad, kao utkica iz vudu magija, ubijam sebe i tražim. A to je sudbina, i nije magija. Tek ćeš da voliš, ali iskreno da voliš. Nemoguće, ja među sretima. Ovo ste mi svijetu posvijetila. Ovo je moja pesma. Plačili ste vremenom. Ovo je moja majna pesma. Ma to je sudbina. I nije magija. Osjećam se kao beba. Počinje da volim. Opet njih dvoje zajedno. Aj, molim te, jebija. Dijana, je li neko vidio Anu? Vjerovatno će izaći za dva minuta. Čekaj, Danijela. Vjerovatno će izaći za dva minuta. Vjerovatno će Ana izaći. Ana, i treba. I ti ako možeš, i treba. Takve su cure. I treba. Znači, ako je ona takva... A mene ne da neće jebati ni ti, ni ti, nego niko ovdje. Vjerujem da neće. On će te karati. Možda Borak. Znaš kako će te jebati? Ne, vjerujem da neće niko. I usta, i upičko. To ti devojka, nemoj. Sa malenog splava, meni djevojka neko da priče 15 puta ovako. Druže, to mi nije djevojka. Vjerujem da neće. To je jedna puta. Ne da me neće. Neće me jebati, nećeš me jebati. Šta radite? Ko ti je drugo? Aj sad da pričamo realno. Slobodno, reći. Meni je drago što se ovo dešava, zato što vidim da je puta sad. Što? Ajmo da si ti obrnuti. Što sve pričao? Urša šta ti je radila, ona šta ti je radila. A što sam ti ja radila? Ništa, druže. Nisam ti pipnula džokicu. Nisam ga osjetila. Nisam ti pipnula džokicu. Znači, nemoj se jebavati, šta su one radile, šta si s njima radio, šta sam ti ja, ljubili smo se i to je level ono sto. Slobodno radi tamo. S kim s njima? Ja, sa s kim s njima? Ovo mi pričao da smo ti drkali. Završio. Ja ti pričao. Aj, zakoni se mamom tvojom. Kunim se mamom svako večer. Ja pričao. Ja nisam majke, nisam majke. Kunim se mamom svojom babom. Nisam brata, mi laži brata. Kunim se Bogom svojim svako večer, rekao mi svako večer kad smo legli bilo je nešto. Laži je brata. Znači neko je drugi, ja nisam brata. Šta je bilo? Šta je bilo? A to ti se kuneš. Da, čekaj, šta je bilo? Sam se bratom. Ja ga pitam šta je bilo sa njima, nešto nisam Boga. Nisam Boga. Ja njem govorim 20. Rekaš mi voj seks. Ne, seks. Ali kao svaki Sandra, put kad ja smo legli, svaki seks. Put kad smo legli, bilo, bilo je nešto, to si mi rekao. Majke mi rođene, nismo imali seks. Pa nemaš me vjeru. Češ ti ovi rad, ovi stavi, šta se sad radiš? Ne, nismo imali seks. Aj, zakunim mi se u to. Kunim se mamom, bratom, babom i to je sve što ima. Mamo će svakako loše. Okej, ja znam što si mi rekao, ja pamtim te neke stvari. Kad sam ti rekao, evo kad sam ti rekao. Kad smo ležali tamo. Nadula se kurca. Ja da se nadula kurca. O, to nije rekao za mene. Za koga? Za Uršu govori, idiote, idiote. Uršu ne imala ništa. Evo te ustate jebe. Bože me sad čuje. Slušaj, bila. Znači, ja nisam, razumiješ, ja jesam glupava. Ivana, jedna stvar. Znači, ja stvarno registrujem. Samo je sada slušao. I ti men, okej. Okay. I zbog tog me ovo boli. Ne boli tebe, ništa, vjeruj mi. Samo da završim. Da te boli, ne biš u sanom. Da završim. Znači, nakon da toga završim, je sve počelo. Da završim ili ću otići odmah. Okej. Okay. Da završim ili odu odmah. 15 puta te vidim večera šta radi. Zašto me boli? Izvini. Zašto namjerno ti to, okay. Namjerno to radi. Boli mene. I kurac, okay, želim vam sve najljepše. Ja te želim se najljepše već dva dana. Hvala. Znači vidim, Milica, a dva dana, a ko mene te rada? Milica ti crta neka srce. Milica mi srca. Ja sam vidjela svojim očima, ja sjedla, ona te crta srce na garnituru sjedi. I ti ga Milica. Aj bola, nemoj me zajebavati. Milica. Da, prije toga pričao sa Anom i Ana je rekla kao,
Šta sad, ne smiješ jer si pička da pričaš pred Aleksandrom zato što se zna da će ona meni prenijeti. Znači, tako neke stvari. A ti ne radiš ništa dva dana? Ne. Ja se nisam ne neću ovdje jebati. Ali vjerujem mi. Evo, samo ću te zagrliti ako hoćeš još jednom. Dobro, nije ćemo jednom zagrliti. Ja i ti smo završili. Ti i ja završili. Znaš kad smo ti i ja završili prije dva dana? Zbog čega? Što me stanjaš od tebe? Koliko sam puta prišao prije dva dana? Jel primijetiš da sam ja te prišao jednom? Ne. Jel primijetiš? Ne. Jel znaš zbog čega je to? Zbog čega? Pa zbog tog ponašanja, brate. Okej. Pa je. Okej. Okej. Znaš što si večeras 15 puta ovo uradila? Samo ću te to pitat. A ja ću tebi nešto reći sad. Ne, okej, sve to, pričao sam sa mnom, okej, sve to stoji. Plesanje. Okej, ali samo ću... Ne daš mu da kažem. Samo ću te pitati, zašto? Ne daš mu da kažem. 15 puta ovako. Samo ću te to pitati. Nikad u životu. Majke mi moje, meni to smeta. Nikad u životu. Možeš li mi jednom odgovoriti iskreno? Ali ću da ti kažem iskreno. Ja ni sa jednim momkom ovdje bila ne bi, osim s tobom bila. Vidim. Vjerujem da ne bi. Večeras sam izgubio sve što sam imao prema tebi, jer ja te gledam. Meni i ovo ti drago. Neko drugi radi. A znaš kad sam ja ovo nisam... Ovo ti neko drugi radi. Kakve sam ja snimke gledala? Ali ovo ti neko drugi... Kakve sam ja snimke gledala? Kakve? Nikakve, Ivana, kakve si trebala kakve? Da... Nikakve. Kakve sam nikakve. Trebala, e to je poenta. Ali što ne postoje drugi. Što nisi pustila snimke koje sam trebala da vidim. Okej. Okay. Vjerujem da nisi... Okay. A samo mi, okej, okay. Sve si u pravu. Znači ja nisam vidi, takva. Vidi, sve si u pravu. Vjerujem da ja nisam takva. Ali sve si u pravu. Samo mi reci šta je ovo večeras. Hoću da ti kažem, inat, teški inat. Okej, okay. Hvala ti. Vrati se ovdje sada, vrati se sa mnom, znači nećeš me otići. Bilal, hoćeš otići? Pa sad ćeš noge slomiti. Sad ćemo noge slomiti. O, stvar ne mogu što klamati. Sad ponižavaš, čovječ, obolim ga u tri pičeva. Oboli me kurac, bolan defekta. Aj unutra. Koga boli kurac za Bilala? Neću ti!